Ispred Mediusovog supermarketa u Staroj Pazovi u ulici Branka Radičevića je bilo postavljeno specijalno vozilo za promocije pod nazivom Beer Bike. Ispred maloprodajnog objekta bila je gužva jer je kompanija u cilju približavanja sortimana novog pogona za pripremu i preradu mesa potrošače častila ćevapima, roštilj kobasicom i točenim pivom, a po želji bilo je i bezalkoholnih napitaka. Bilo je onih koji su zauzeli mesto za šankom na Beer Bike-u, a neki su uživali uz proizvode stojeći ispred ulaza. Za radio televiziju Stara Pazova su rekli da im se sviđaju novi proizvodi, a neke je ovakav način prezentacije podsjetio na slične događaje u evropskim metropolama. Ovdje je ekstra, stvarno, sviđa mi se. Verovatno se sviđa svima, ali ja sam iskreno oduševljen, ne znam šta bi drugo rekao još. Šta ti se više sviđa, ćevapi ili kobasice? Znate šta, ja sam jednostavno, ja sam samo probao ćevapi, ništa više. Ti ja ovo kad vidim, osjećam se kao da sam u Evropi. Ono, kao što je, da sam na Oktober Fest ili tako, ovaj sistem promocija, ali što se tiče njegovih proizvoda, pogotovo kad je on preuzeo znači proizvodnju i njegovo meso, mnogo je bolje nego ovo drugo što. Znam, pre toga su bili drugi prodavci, ali ja sam sad veoma zadovoljan. I sad sam se prijatno iznenadio ove ćevape koje oni sami proizvode, sami peku. To je veoma interesantno. Šta ti se najviše sviđa od ove ponude danas što Medius nudi svojim kupcima? Ćevapi. Zašto? Što je specifično u njihovom ukusu odnosu na druge ćevape? Pa, lepi su. Imaju lep ukus. Koliki je tvoj kapacitet? Koliko si danas pojeo? Ne znam. Ujutro sam pojeo 3 i danas 5. Je li to maksimum ili ćeš da nastaviš dalje? Ma ne mogu više. Sviđaju mi se ćevapi sa senfom, a i kobasice sa ovim kečapom. Mnogo su dobre, a ovo me podsjetilo na nešto što je bilo nekad u Parizu. Devojke kao ove otese, lepe studentkinje, moj gazda izabere i ovaj, plaća i dnevno, a ceo dan rade, 100 franaka. A one reklamiraju radioaparate, pa me ovo podsjetilo na to. U svakom slučaju, Medius je izabrao još jedan originalan način da se približi kupcima i izbori za mesto na sve ušćem tržištu.